Stigao nam je Deda Mraz. Dobrodošao Deda Mraz. Zdravo. Dobrodošao Deda Mraz. Sad ćete Deda Mraze da vidite kako oni ne pogledaju. Hoćemo da pozdravimo decu Deda Mraza. Idemo nekom pesmom. Ajde, 3, 4. Veju, veju, pakuljice, rasposta krušara, stiže nova godina, a odlazi stara. Stiže nova godina, a odlazi stara. Deda Mraz se s nami da recituje. Ajde da čujemo. Ajde, Mila. Izvolite, Mila. Zima, zima, sanke jure, gore dole ljudi žure, deca su se razigrala i na sanke poskakala. Šalove smo svi stavili, na glave kape bele, rukavice za grudvice i čizmice za klizanje. Ajde, Jovan zna jednu lepu recitaciju. Počinje sneg, zima tek što nije, deca pripremila sanke, kape, skije, i Eva i Bregom, Vanja, Tanja, Laze, ispisuju prve snegovite staze. Okiće decom, raduje se Breg, zaista je lepo kada pada sneg. Bravo! Sad ćemo mi malo da budemo i glumci. Sad ćeš da vidiš ti Deda Mraze i roditelji kako je jedna porodica spremala Novu godinu. Mama je spremala nešto lepo, a kako su se deca ponašala. Ajmo mi ovde pored, samo malo da se povučemo, da napravimo posto. Mama uti tortu, deca se igraju. Moram da gledam da Mama, dođi. Ukane. Jovana, dođi ti ovo. samo nešto tako viće. Ajde, pevaćemo. Spremaju kolače. Ajde, glasno, Jovana. Igramo, lutko moja, lutkice, ajde da igramo, lutko moja, lutkice, ajde da... Čekaj, sad je Deco, dođite! Molim, mama. Evo me, mama. Ko će od vas dvoje da poliže fil za tortu što sam je pravila? Ja ću, mama, ja sam prvi rekao. Uvek si ti prvi. Uvek sam ti prva, ko je prvi taj pobednik. Dobro, dobro, deco, ne svađajte se. Lutko moja, lutkice, ajde da igramo. Lutko moja, lutkice, ajde da igramo. Deco, dođite. Molim, mama. Evo me, mama. Ko će da pojede polovinu pomoranđe što mi je ostalo od torte? Ja ću, mama, ja sam prvi kazao. Opet to neću, zašto je to? Odmah kukaš, kao da sam ti ja kriv što sporo vičeš. Dobro, dobro, deco, ne svađajte se. A ko će da ode u podrum po drva? Šta je, Milice? Zašto ćutiš? Neću da... Šta je, Vlado? Neću da Milica kaže da uvijek ja budem prvi. Evo, puštam je,
te godine su uvek lepo pripremali, zajednički jeli i fil, i pomoranč, i tortu. Sada ćemo opet malo da riskujemo. Ajde, Miona. Ajde. Niz uličnu, niz brdicu, napravi smo poledicu. Našla je jedna mama, vizala se malo s mamom, da njom stiže brka tata, jednoga već red hvata. Dede nešto progunđao, poledicu obišao, jedino je Mira pala, klizati se nije znala, ali nije zaplakala. Hoćemo deco malo da igramo? Ajde još Vojn pa ćemo da igramo. Ajde, Vojn će stani lepo. Što se vele tako duva, poluda letokaz, iz daljine s pogledima, to dolazite do nas. Volim deco vrenu dobro, zbog njih nose svoju torbu. Volim i nestašne i male i znam da se samo šale. Sad ćemo malo da igramo Dede Mrazu. Još da bi dobili lepe poklone. Ajde, koji deci? Ajde, dečaci. Ajde, dečice, ajde da vidimo kako ide. Ajde. Ali malo razmo, gdje nazov? Ajde, ko bude najbolji igra, dobije najbolji poklon. Hajde. Samo da igraš, obe ruke meni daš. Čas samo, da se mi poigramo. Čas samo, da se mi poigramo. Prstićama puc, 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 pesnicama tuc, tuc, tuc. Čas samo, da se mi poigramo. Čas samo, da se mi poigramo. Ključicama pres, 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 nožicama pres, pres, pres. Čas samo, da se mi poigramo. Čas samo, da se mi poigramo. Licama nik, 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 prstićima tik, tik, tik. Čas samo, da se mi poigramo. Čas samo, da se mi poigramo. Sve da krenite i za rukice i poklonite se. Bravo. Bravo, sve su lijepo. Zdravlje, Deda Mraz.